Meni je zaista zadovoljstvo da budem u osnovnoj školi Vuk Karadžić, ali mi je zadovoljstvo da pozdravim sve đake prvake grada Pirota. Ove godine imamo 411 prvaka u osnovnoj školi Vuk Karadžić 106. Daj Bože da ih sledeće godine imamo više, jer ove godine imamo 4 više nego prošle godine. A kad smo već pričali malo da zamaramo decu i roditelje o novcu, mi izdvojimo negde oko 411 miliona dinara, nebitno to za vas, ali nekako se poklopilo 411 đaka, 400 prvaka, 411 miliona dinara. Želim deci da poručim da uživaju u školi. Znači, škola nije bauk, 1. septembar je zaista lep dan, čekamo ga nestrpljivo, naročito đaci prvaci, ali čini mi se i svi ostali đaci koji posle školskog raspusta se vraćaju u školske klupe. Imate razloga da se radujete, ja sam uživao u školi, stekao sam mnogo prijatelja, obrazovanje, postao sam veliki, imam troje dece, tako ćete i vi. Steći ćete drugove, obrazovanje, postat ćete možda direktori, gradonačelnici, profesori, ali uživajte u školi, učite, roditeljima želim jednu bezbrižnu školsku godinu, jer imali smo dosta problema u proteklom periodu i korona i sad je nekako neizvesna zima. Mi ćemo se potruditi da zima prođe što je moguće bez većih problema, mada imamo neke rezervne planove, da znate da ćemo možda menjati rad, da bude jednosmenski rad, ali o tom potom. U svakom slučaju, 1. septembar je lep dan, želim vam lepo školovanje tokom čitavog života i puno radosnih trenutaka u školi. Hvala vam.